B.1.617.2, indijski soj, dupli mutant. Sve to su prethodni nazivi novog soja virusa korona koji je na kraju prekršten u Delta. Da li taj soj mutira kao što mu je mutirao i naziv? Koliko je opasan, zarazan i različit od prethodnih? Štiti li nas dovoljno vakcina? Zašto se širi velikom brzinom i u zemljama sa visokom stopom vakcinacije? Delta soj virusa pojavio se prvo u Indiji. Nije zaobišao ni Srbiju. Prva dva slučaja kod nas potvrđena su 1. jula. Dobro vam večer, vi gledate Oko. Ja sam Sanja Dragićević-Babić, a sve nedoumice večeras sa mnom rešavaju moji gosti. To su profesorka dr. Tanja Jovanović, virusolog. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. A sa nama je profesor dr. Dušan Popadić, imunolog. Dobroveče i vam. Dobroveče. Da kažem da ćemo u toku emisije čuti i lekare i Zavoda za javno zdravlje iz Užica. Evo dakle, kada govorimo o ovom novom soju, delta soju koronavirusa, koja je razlika između njega i onih prethodnih? Jedna od osnovnih osobina virusa jeste njihova promenljivost. Virusi se menjaju tokom njihovog razmnožavanja u živom organizmu, prema tome nije ništa neuobičajeno da se pojavljuju nove varijante virusa. Međutim, nisu sve varijante virusa opasne i ne menjaju svoje ponašanje. Ono o čemu govorimo sada, to su one varijante koje nas zabrinjavaju zbog toga što dolaze do promene nekih od njihovih osnovnih osobina. Što se tiče ove delta, indijske varijante koja se pojavila je identifikovana u Indiji još u oktobru 2020. godine. Možemo da kažemo da jedna od osnovnih osobina jeste da su više zarazni, znači više su infektivniji, znači lakše se prenose sa inficiranih na zdrave osobe i to za 50% u odnosu na alfa varijantu, odnosno onu po staroj nomenklaturi britansku varijantu, a možete onda i da izračunate koliko je to na osnovu one originalne wuhanske varijante virusa. Drugo, došlo je do promene virusa u smislu izazivanja kliničke slike COVID-19. Ova varijanta virusa izaziva nešto malo drugačiju izmenjenu kliničku sliku. Ona bolest počinje glavoboljom, temperaturom. Nemamo one simptome koje smo imali uz prethodnu varijantu COVID-19, a to je gubitak čula ukusa i čula mirisa. Ali što se tiče razvijene, prvo respiratorne bolesti, a zatim i sistemske bolesti, i ovaj virus može da izazove vrlo teške kliničke slike koje zahtevaju hospitalizaciju i može doći do letalnog ishoda. A zašto se još zove preteća varijanta virusa, varijanta koja nas zabrinjava? Upravo zbog toga što ovaj virus mutira i na selektivni pritisak našeg imunskog sistema. Tako da je pitanje koliko je ovaj virus sada promenjen u odnosu na efikasnost terapije koja se primenjuje, na efikasnost vakcina koja se primenjuje i na osnovu laboratorijskih testova koje se koriste za njihovu dijagnostiku. Da budem optimista na samom početku. Pričat ćemo i o tome. Nije promenjena efikasnost na vakcine. Znači nije promenjena. To je bilo jedno od mojih pitanja. Kažu da delta soj, ali malo pre vi meni kažete, ne samo delta soj, već svaki soj, odnosno svaki virus, traži nevakcinisane. Ko inače sve na udaru delta soja? Pa, naročito oni koji su nevakcinisani, kojih ima još uvek dosta u svim populacijama. Jer čak i zemlje koje imaju najsveobuhvatniju vakcinaciju do sada, to su svakako Izrael, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države, imaju još uvek mnogo osoba u svojoj celokupnoj populaciji koje su nevakcinisane, nisu preležale COVID, prema tome one su naivne za taj virus i njih takav virus može da zarazi. Virus ne traži njih specijalno, ali samo njih može da zarazi, pa onda mi stičemo utisak da njih posebno virus traži. Ne, virus kuca na zatvorena vrata kod onih koji su imuni, odnosno na zaključena vrata ovde, kod ovih koji nisu imunizovani, nalazi na otvorena vrata i tako dovodi do bolesti kod njih. A na kakva vrata nalazi kod onih koji jesu vakcinisani? Jer prema nekim procentima u zemljama sa najvećom stopom vakcinacije je najrasprostranjeniji ovaj delta virus. Nalazi na zamandaljena vrata. Ipak on ne inficira one ljude koji su vakcinisani, nego u tim populacijama inficira one ljude koji nisu vakcinisani i koji nisu preležali COVID.
A da li Delta soj, pošto smo čitali vaše kolege iz drugih zemalja koji kažu da Delta soj ipak dođe i do onih koji su vakcinisani ili koji su preležali, da li može da ih... Ali šta se dešava tada? Ona štiti od oboljenja, od srednje teških i teške kliničke slike i od hospitalizacije, ali može da dođe do infekcije. Najčešće se radi o asimptomatskoj infekciji ili na blagoj kliničkoj slici koja ne zahteva hospitalizaciju. Tako da u suštini možemo da kažemo da smo zaštićeni. Znači, vakcine nas štite od Delta soja i to je važno isto da kažemo. Da, vakcine nas svakako štite, sve ove koje su kod nas u upotrebi štite i od tog Delta soja. Ono što, zato što kao rezultat imunizacije nastaje jedan poliklonski imunski odgovor. Znači, to znači da se stvara veliki broj različitih antitela koje se vezuju za različite antigenske determinante virusa. Ono što jeste možda problem, to je da neka od monoklonskih antitela koje su odobrena za lečenje COVID-19 ili imaju onu dozvolu za hitnu upotrebu pod uticaj mutacija neće biti tako efektivna kao što su proizvođači zamislili. I to je pokazano i za delta varijantu virusa, da neka monoklonska antitela nemaju takvu efikasnost kao prema drugim varijantama virusa. Kada je reč o delta soju, malo pre ste rekli 50% je infektivniji, odnosno zarazniji. Prema nekim podacima, jedna osoba može za kratko vreme da zarazi 7 osoba koje su... Koje nisu zaštićene. Ili preležali infekciju prirodnim putem ili nisu vakcinisani. Rekli ste nam sada i kakvi su simptomi, a kakva je klinička slika te osobe. Pre smo znali kada se pojavila korona, prvo smo proveravali nekako pluća i videli smo u kakvom su ona stanju. Kako sad treba da izgleda taj organizam i kako izgleda? Pa to je potpuno isti virus. Znači, ovo su samo male varijante na istu bolest. Znači, sve promene koje su se dešavale i koje smo opisivali ranije vezane za COVID-19 su karakteristične iz infekcije koje izaziva ova varijanta virusa. Samo što se bolest brže širi, imamo veći broj inficiranih, imamo samim tim i veći broj osoba koje zahtevaju hospitalizaciju, dužina hospitalizacije je duža i isto možemo da imamo letalne ishode. I zbog toga je naš apel da imamo dva puta pred sobom. Jedan jeste da se pridržavamo epidemijskih mera i da se na taj način štitimo, ali ono što bi trebalo da bude ultimativna prednost jeste da se vakcinišemo i da na taj način stavimo epidemiju COVID-19 pod kontrolu. Idemo sada do Užica da vidimo kakva je situacija u tom gradu. Dakle, idemo u grad na Đetinji. Tamo nas u Zavodu za javno zdravlje čeka i doktorka Katarina Ristović. Dobroveče i vama, Katarina. Kažite nam, ima li delta soja koronavirusa u Zlatiborskom okrugu? Dobroveče i vama i vašim gostima i svim gledalcima. U Zlatiborskom okrugu nemamo zvaničnu informaciju da je izolovan delta soj COVID-19, ali danas imamo povećan broj slučajeva pozitivnih na COVID u odnosu na prethodne dane i sedmice. Upravo ste mi odgovorili na sledeće pitanje. Dakle, kakva je situacija kad je reč o zaraženim virusom korona? Rekli ste da jeste povećan broj. Je li tako? Sa kakvim simptomima se najčešće javljaju? Tako je. Pa, za sada su simptomi stomačne tegobe su u pitanju pretežno u odnosu na respiratorne u poslednjih nekoliko dana. Kad je reč o Zlatiborskom okrugu, gde je najveći broj novozaraženih? Najveći broj novozaraženih danas je u Užicu. 9 slučajeva novozaraženih smo imali u Užicu, potom 3 u Priboju, 1 u Prijepolju, a prethodnih sedmica uglavnom su to bili pojedinačni slučajevi iz Priboja i Prijepolja. Činjenica da jeste mali odziv mladih za vakcinaciju, da li je takav slučaj i kod vas? Kakav je odziv kad je reč o imunizaciji? Pa činjenica je da je u našem okrugu opala zainteresovanost za vakcinaciju. Naime, u Zlatiborskom okrugu do sada je vakcinisano 53% odraslog stanovništva, 51% u Zlatiborskom, izvinjavam se, a u Užicu 53% odraslog stanovništva, s tim što je u poslednja 2 meseca zaista mali broj ljudi koji su zainteresovani, koji se vakcinišu i pridružujemo se mi apelu ovim putem da pozovemo sve ljude koji se do sada nisu vakcinisali da to učine što pre. Hvala mnogo što ste govorili za emisiju Oko. Evo, dakle, čuli smo i kakva je situacija u Zlatiborskom okrugu. Odreagovali ste kada je doktorka rekla da je danas samo u Užicu 9 novozaraženih. Je li to mnogo ili malo? Za mene je to mnogo. Užice, grad srednje veličine,
u našoj zemlji 9 novih slučajeva je dosta. Kada govorimo o Delta soju, dakle, kod nas je prvi put zabeležen 1. jula ove godine i to su bile dve osobe, takođe nevakcinisane. I možemo da kažemo da Delta soj jeste u cirkulaciji, a kada možemo i da li možemo da očekujemo da postane dominantan? Ovo što ste rekli da nisu vakcinisane osobe koje su nam donele delta varijantu virusa u Srbiju, to je potpuno tačno i da iskoristim sada ovaj trenutak da kažem da 99% pacijenata koji su hospitalizovani nisu vakcinisani. To je jedan podatak koji bi mogao da motiviše ljude koji se razmišljaju za ili protiv vakcine da završe proces vakcinacije kako ne bi završili u bolnici i na taj način utrošili svoje letnje period koji mogu da iskoriste za godišnji odmor. Što se tiče novih varijanti virusa, kada oni postaju dominantni? Potrebno je jedno određeno vreme da bi oni postali dominantni, da bi se proširili. Rekla sam malo pre da se je indijska varijanta otkrivena još u oktobru 2020. godine i znate da je ona tek negde u aprilu mesecu postala dominantna u Indiji. Ja očekujem da će nam trebati bar 2 meseca, odnosno početak septembra, da ova varijanta virusa postane dominantna. U Srbiji je, dakle, evo, gotovo 50% ljudi primilo vakcinu, odnosno imunizovano. To su podaci Ministarstva zdravlja. Došlo je do pada broja onih koji se vakcinišu. Ako se tako nastavi, dakle, kakva nas jesen čeka? Čeka nas komplikovana jesen. Čeka nas jesen u kojoj ćemo imati verovatno 1000 novih slučajeva na dnevnom nivou. Znači, ništa nas dobro ne očekuje ukoliko se značajan broj ljudi ne vakciniše sada tokom leta. Kad govorimo 1000 ljudi da možemo da imamo na dnevnom nivou, da li tu možemo da uzmemo i obzir, i ovo što je profesorka rekla, dakle, da budu zaraženi ovim novim delta sojem koji jeste infektivan? Sigurno će biti zaraženi i delta sojem, a možda i nekim novim sojem koji bude došao. Jel može da se očekuje da dođe neki novi soj? Rekli ste na početku, ovaj virus mutira i menja se stalno. To jeste u stvari osobina virusa svakog. Naravno, on će se i dalje menjati i verovatno će u budućnosti biti i novih varijanti virusa i to ovih varijanti koji upravo predstavljaju veliku pretnju zdravlju ljudi. Da li možda povezano ili to nema veze jedno sa drugim, baš zato što jeste toliko, da kažemo, mnogo infektivniji, odnosno zarazniji, da su i posledice oboljenja teže? Da je teža klinička slika. Ne ide to tako. Ja čak i nerado pričam o tim sojevima novim, već i originalni vuhanski soj bio sasvim dovoljan da nas protrese iz temelja globalno. Tako da ništa ovi novi sojevi ne donose novo. Oni su možda malo infektivniji, možda malo više izbegavaju nekakve preporučene terapijske protokole, pogotovo ukoliko se koriste ta monoklonska antitela, ali suštinski nas jedino šta može da spase to je čvrsto držanje protivepidemijskih mera, znači fizička distanca, maska, provetravanje prostora i vakcinacija. Znači, ništa se novo, sem što sada imamo dostupne vakcine, ništa se suštinski novo nije promenilo u odnosu na 2020. godinu, odnosno početak pandemije. Tako da i dalje to nije prošlo, nije otišlo od nas. Jedini mi možemo da učinimo da taj virus ne predstavlja više nikakvu pretnju za funkcionisanje našeg društva. Potrebno je, dakle, 2/3 da bude ove vakcinisano stanovništvo, da možemo da kažemo da smo na neki način sigurni. Malo pre ste rekli, bilo bi dobro kada bi svi mogli u jednom danu da se vakcinišu pa da više nemamo ovih problema. Kako mlade motivisati kad je reč o vakcinaciji? Zašto su mladi najčešće ti koji odbijaju da se vakcinišu? Pa možda zbog toga što smo na početku pričali da mladi imaju nešto blažu kliničku sliku, pretpostavljam da je to bilo. A s druge strane, stvarno jako mi je teško da razumem zbog čega neko odbija vakcinaciju. Vakcinacija je jedna od najvećih civilizacijskih tekovina i malo pre smo pričali pre uključenja u emisiju kako se mi sa vakcinama susrećemo u samom porodilištu, u prvim danima našeg života. Vakcinišemo se protiv brojnih infektivnih bolesti.
i da su vakcine u stvari donele toliko dobro čovečanstvu da smo iskorenili mnoge infektivne bolesti. Mi smo praktično zaboravili da postoje infektivne bolesti i nezarazne bolesti su postale dominantne u medicini. Ovo nam je jedan bumerang na tu zaboravnost koju smo imali, da se podsjetimo da infektivni agensi mogu da predstavljaju vrlo značajan zdravstveni problem. Ovde pričamo sada o virusnim infekcijama, međutim, ova ista priča se odnosi i na bakterijske infekcije i na druge parazitske infekcije. Znači, moramo da znamo da mikroorganizmi, bez obzira što su tako mali, mogu da prave vrlo veliki problem zdravstvenom sistemu. Uskoro treba da se donese odluka o takozvanoj trećoj dozi vakcine. Kako je vaše mišljenje o tome? Moje mišljenje je o tome da će treća doza povećati magnitudu, odnosno snagu tog imunskog odgovora kod onih koji prime. Ali mislim da to takođe nije tema, zato što oni ljudi koji su primili prve dve doze verovatno će primiti i treću dozu. Ono što jeste problem, to su oni koji nisu još uvek vakcinisani i nije dovoljno da dve trećine bude vakcinisano, nego je taj procenat, bojim se, mnogo veći. S povećanjem broja vakcinisanih vi u stvari razređujete u prostoru one nevakcinisane ljude. I onda virusu je teško da preskoči sa jedne na drugu osobu. Prosto teško mu je da nađe osobu koju može da inficira. Zbog toga je potrebno da obuhvat imunizacijom bude mnogo viši. Pazite, deca do 12 godina se ne vakcinišu. Deca do 12 godina čine verovatno nekih 15% populacije. Znači, mi ne možemo da se nadamo ničem dobrom ako, ne znam, dve trećine odrasle populacije ili tri četvrtine odrasle populacije bude vakcinisano. Ostaju veliki džepovi koji omogućavaju širenje virusa među tom neimunizovanom populacijom. I to predstavlja problem. I već će se videti na jesen da će to za nekoga da bude i ekonomski problem. Jer pazite, šta će da bude sa studentom koji izgubi nekoliko nedelje nastave zbog COVID-a? Kako će on overi semestar? Kako će da aplikuje za dom? Kako će da ostvari broj ESP bodova koji su mu potrebni za upis da studira o trošku budžeta. Znači, to su sve neke stvari o kojima se ne razmišlja, a koje mogu sada tokom leta da se preveniraju i da nam život na jesen bude koliko toliko normalan. Kada je reč o... Kažite. Dušane, da sada iskoristimo ovu priliku pa da pohvalimo studente medicine. Studenti medicine su pokazali vrlo visoku i društvenu individualnu odgovornost i naši studenti su se masovno vakcinisali. Mi imamo negde preko 70% vakcinisanih studenta. Posebna procenat je visok od onih studenta 4., 5. i 6. godine koji imaju kliničke predmete i onda su u obavezi da idu na nastavu u našim nastavnim bazama koje predstavljaju u stvari... U šestoj godini je valjda još i više nego 75%. Da. Tako da moramo da pohvalimo naše studente, a sada i radimo sa studentskim parlamentom da ih motivišemo i studente mlađih godina da se i oni masovno vakcinišu. Mi smo sada završili sa upisom studenta budućih naših brucoša. Kod njih je situacija malo drugačija. Od novo upisanih studenta imamo samo 30% vakcinisanih ili onih koji su preležali COVID-19. Tako da ćemo sa njima da radimo. Kada smo kod vakcine, kada svi oni koji su vakcinisani i revakcinisani, da li se već sada zna kada bi trebalo da prime opet vakcinu? Pa verovatno će im biti omogućeno 6 meseci nakon primenja druge doze da se imunizuje. Znači 6 meseci, to je neki, da kažemo, taj rok. I Svetska zdravstvena organizacija kažu da je opasan trend da se mešaju vakcine. Šta vi kažete? Pa ja se ne bih sa time složio. Svetska zdravstvena organizacija daje nekakve preporuke koje treba da se odnose na čitav svet. I oni ne mogu da preporučuju ni treću dozu, ne mogu da preporučuju ni imunizaciju
osoba koje su mlađe od 18 godina, jer prosto globalno tražnja za vakcinama nije zadovoljena. Tako da oni ne mogu sada da podržavaju da su u nekim zemljama neko vakciniše trećom dozom, a u drugim zemljama nema vakcina ni da se primi prva doza. Tako da te preporuke Svetske zdravstvene organizacije nekako odražavaju mišljenje Svetske zdravstvene organizacije o globalnom fenomenu. A u pojedinim zemljama situacija može da bude drugčija, recimo kod nas. Kod nas ima više vakcina nego u ovom trenutku, nego zainteresovanih da se vakcinišu. Pa na osnovu čega onda oni daju preporuke da nije dobro mešati vakcine? Ne, oni, ja nisam čuo da nije dobro i da nije opasno. Nekaš opasan trend, tako su, da. Ne, vakcine su se mešale u Velikoj Britaniji, opet zbog nedostatka vakcina. Recimo, kombinovale su se AstraZeneca i Comirnaty, odnosno ova Pfizerova vakcina. Znači, apsolutno nije problem pomešati dve različite vakcine. U krajnjoj liniji Sputnik vakcine su dve različite vakcine, zato što je jedna napravljena u jednom adenovirusnom vektoru, druga je napravljena u drugom adenovirusnom vektoru. Tako da suštinski ne postoji nekakav problem, samo što ne postoje studije onako masovne koje pokazuju korist od takvog heterologog imunizovanja. Imunizovanja, osoba, da. O virusu smo malo pregovorili. Da li postoje neki posebni testovi koji treba da detektuju takozvani delta soj? Ili je sve isto kad je reč o tome? Što se tiče trenutno registrovanih testova za dijagnostiku COVID-19, oni hvataju nekoliko različitih gena i u tom smislu još uvek garantujemo da će oni dokazati prisustvo infekcije. Tek posle toga radi se sekvenciranje virusnog genoma i određuje koje varijanti virusa pripada. Šta je sa onom populacijom koja posle imunizacije nije razvila i nije dobila imuni odgovor? Pa takve će populacije imati najviše koristi od treće doze kada bude odobrena. Jel treba građani da proveravaju kakav im je imunni sistem posle, da li imaju takozvane IgG antitela posle vakcine? To je bio trend na početku. Jeste, bio je trend kome sam se ja uvek oštro protivio i smatram da to nije dobro. A zna se otprilike koje bi osobe mogle da imaju korist. To su osobe, prvo starije osobe, drugo osobe koje su na nekim vidovima imunomodulatorne, imunosupresivne ili antiinflamatorne terapije. Znači, pacijenti koji boluju od raznih neuroloških, dermatoloških, reumatoloških, gastroenteroloških bolesti, pa dobijaju ili kortikosteroide ili dobijaju biološku terapiju ili dobijaju neke od lekova koji koče imunski odgovor, ili su to osobe kojima su transplantirani nekakvi organi, solidni organi. Prema tome, takve osobe bi na prvom mestu imale koristi od te treće doze. Leto je, počela su i putovanja, pojedine zemlje, da kažemo, se zatvaraju, druge se otvaraju. Dosta i mladi sada ide i na žurke, manifestacije razne se organizuju. Rekli smo da jeste važno pridržavati se pravila. Da li vam se čini da se građani Srbije pridržavaju ovih mera na pravi način ili ne? Pa nisam sigurna da se pridržavaju pravih mera. Jednostavno, kao da smo zaboravili da je virus još uvek sa nama. I zato moj apel jeste za vaše gledaoce da se pridržavamo ovih mera, da završimo sa vakcinacijom i da tek onda nastavimo sa opuštanjem i uživanjem u životu. Možemo li reći da je u Srbiji situacija kao požar koji tinja? Pa to je rekao doktor Srđan Janković, da je to kao požar koji tinja i čekamo trenutak kada će da se razbukti. Ajde da taj požar ne razbukti, nego da zaustavimo to tinjanje i da na vreme zaustavimo razvoj požara. Šta je beg od imuniteta, ili malo pre smo to govorili, dakle imunska evazija? Bilo je pojedinih tekstova u medijima i vaše kolege su isto o tome govorile, moram da naglasim, iz drugih država, da je ovaj delta soj, odnosno korona, da je virus mutirao baš zbog vakcine. Da li je to moguće uopšte? Kako to se objašnjava? Šta to znači? Pa generalno, infektivni agensi stalno pokušavaju da izbegnu naš imunski odgovor i oni se menjaju na takav način da budu nevidljivi za naš imunski odgovor.
imunski odgovor. Tako da logična posledica dejstva imunskog odgovora, ali ne samo imunskog odgovora izazvanog vakcinom, nego i prirodnom infekcijom, je da se pojavljuju varijante koje su slabije vidljive imunskom sistemu. Međutim, imunski sistem je toliko moćan i toliko kompleksan da on, bez obzira što se pojave te neke razlike i nekakve male promene, će posle nekoliko dana napraviti odgovor koji je baš najbolje prilagođen toj novoj pretnji, odnosno tom novom virusu koji je ušao u naš organizam. Znači, imunski sistem nije nešto što je zadato i inertno i statično, nego se imunski sistem, koga još nazivamo i adaptivnim imunskim sistemom, upravo zbog toga što se on adaptira na prisustvo D pretnje, odnosno tačno određene pretnje, ne neke zamišljene pretnje, nego one koje postoje u organizmu. Zato ja ne brinem da će evazija imunskog odgovora da bude toliko značajna da bi mogla da poremeti planove naše. Da, a sa druge strane i vakcine su vrlo moćne i one indukuju visoku količinu, odnosno koncentraciju neutrališućih antitela. Tako da i ako je smanjena neutrališuća efikasnost antitela, njih ima još uvek dovoljno da bi neutralisali i nove varijante virusa. Tako da zbog toga su ove vakcine još uvek efikasne, a sa druge strane humoralni imunski odgovor, to Dušan bolje zna, odnosno, je samo jedna, odgovor koji je definisan antitelima, je samo jedna komponenta imunskog odgovora. Mi imamo i ćelije, odnosno limfocite, koji pomažu u slučaju da virus ipak uđe u ćeliju i da zaustave dalje širenje virusa po organizmu. Tako da kompleksan imunski odgovor je u stvari vrlo značajan. I dok ta nesavršena, neutrališuća antitela koje u nekim in vitro testovima pokazuju da su slabije efikasna protiv novih sojeva, dok nas ona štite kako tako, naš organizam stvara savršena antitela koja će nas savršeno zaštititi od te nove pretnje. Ali bitno je da naš imunski sistem ima kakva takva antitela, jer ona daju vremena našem imunskom sistemu da napravi najbolja moguća antitela koja nas onda u potpunosti štite. Jer ako virus uđe na nebranjenu teritoriju, on se potpuno neometano replikuje, deli u našem organizmu i zaražava naša tkiva, dovodi do oštećenja. Ako ima nešto da ga zadrži, onda imunski sistem ima dovoljno vremena da se adaptira na prisustvo nove pretnje i da napravi, da skroji onakav odgovor koji će na najbolji mogući način da nas zaštiti od tog novog virusa, odnosno. Da napravi živi zid. Jeste, bukvalno. A još što je najvažnija osobina toga adaptivnog imunskog sistema jeste memorija. To je to pamćenje, tako da naš imunski sistem pamti i u susretu sa virusom on će ponovo sintetisati antitela, ponovo će se aktivirati ćelije i zaštitit će nas od reinfekcije, ponovne infekcije sa istom vrstom virusa. I on je tu bez obzira što mi nekim in vitro testom ne možemo da dokažemo prisustvo antitela. Još uvek su tu memorijske ćelije, još uvek su tu neke plazma ćelije koje stvaraju male količine tih antitela i postoji određena brana prodoru virusa bez obzira što, recimo, mi nekim dostupnim testom ne možemo da je dokažemo. I da je dokučimo. I večito pitanje za kraj, ako smo vakcinisani, zašto i dalje moramo da nosimo maske? U suštini ne moramo da nosimo maske. Najnovije istraživanje su pokazala da osobe koje su vakcinisane nisu prenosioci virusa, tako da u tom smislu je i naša preporuka je da ne treba osobe koje su potpuno vakcinisane da nose maske, izuzev ukoliko je velika gužva, ukoliko se nalazite u nekoj velikoj grupi ljudi, onda je čisto preventive i podsećanje drugih oko vas. Ili ukoliko ste na COVID odeljenju, gde postoji veliki broj obolelih koji izbacuju velike količine virusa i onda praktično mi možemo za radno vreme da unesemo preveliki broj virusa koji može da probije tu našu inicijalnu odbranu koju imamo. Onda pomažemo
našem imunskom sistemu nošenje maske. To važi i za one koji su preležali koronavirus, jel da? Absolutno. Koji imaju taj imuni odgovor. Tačno. Hvala vam što ste govorili za večerašnju emisiju Oko. Hvala i vama. A dragi gledalci, hvala i vama što ste gledali Oko. Vi ostanite dalje uz program RTS-a. Mi vam želimo prijatno večer.